Ćao svima, ja sam Ivana i danas ću vam pokazati kako da napravite pitu sa sirom i sa grizom. Ovo je specifičan recept, ja mnogo volim pitu koja je pravljena na ovaj način zato što je hrskavija nego inače. Ukoliko vas zanima kako to da napravite, pogledajte ovaj video. Umutite jaja i onda u griz dodajte prašak za pecivo i promešajte. U razmućena jaja ćemo dodati jogurt, pa griz. Sada ćemo to da umutimo i onda ćemo dodati 2 čaše jogurta ulja. Preliv je lepo umućen kada nemate onako sloj ulja na površini. I sada kad je preliv gotov, uzmete sir i izmešate ga sa jajima. E sada, ukoliko koristite neki sir koji je manje slan, možete da posolite po želji. Ukoliko koristite ovako neki slaniji kao ja, onda i ne morate. I premaz i nadev su gotovi i sada možemo da krenemo da pravimo tu. Prvu koru smo premazali, sada ide druga. Na isti način je premažemo. I vredi na treću koru. I nju ćemo isto premazati i onda ide nadev. 3 kašike nadeva. Razvučite lepo po korama. I sada urlamo pitu. Ostatak preliva premažite preko pitica. I sada ovo ćemo ostaviti jedno 15 minuta da odstoji, a za to vreme će se zagrijati rerna. I pita je gotova. Korica je, ne znam da li možete da vidite, divna i krckava, a unutra je sve mekano i sočno. Obavezno probajte da napravite pitu na ovaj način i naravno očekujem komentare od vas. Uskoro očekujte nešto novo i zanimljivo od mene na sajtu Mogu ja to sama. Ćao!